Iako je prošlo 4 meseca, Novosađani i dalje pamte požar koji je 13. decembra izbio na krovu zgrade na Limanu 4 u ulici Jožefa Marčoka, prilikom kojeg je načinjena ogromna materijalna šteta. Mnogi stanari su bili prinuđeni da pronađu drugi smeštaj na kojima su boravili nekoliko nedelja, pa i meseci nakon požara, a grad je obećao da će finansirati rekonstrukciju zgrade. Kako izgleda zgrada? Danas to pitamo Milanu Kvrgić, koja se nalazi ispred zgrade. Milana, sećamo se da je u požaru izgorela celokupna krovna rekonstrukcija i da su oštećeni bili i pojedini stanovi. Kako je trenutno stanje tih delova zgrade? Da, Marina, u pravu si. Evo, podsjećamo još jednom, dakle, u toku požara koji je izbio krajem prošle godine na zgradi na broju 3 izgorela je celokupna krovna konstrukcija, a na zgradi na broju 5, u stvari je zapravo izgorela celokupna konstrukcija, na zgradi na broju 3 izgorela su 2 stana. E sada, ono što smo mi primetili trenutno jeste da su ti stanovi i zapravo krovna konstrukcija u fazi rekonstrukcije, i to one finalne. Kako su nam rekli, poslednji radovi se polako privode kraju, stanari se vraćaju polako u svoje domove, a ono što je bitno jeste da im je vraćena struja. Detaljnije o tome ja ću razgovarati sa očevicem ne samo požara, već i čitave konstrukcije od samog početka. U pitanju je zamenica predsednika stambene zajednice na ulazu broj 5, Ivana Lukić. Ivana, dobro jutro, dobrodošli na naš jutarnji program. Dobro jutro i vama. Evo, mi smo izveštavali o požaru, o materijalnoj šteti, o uzrocima. Evo, vi nam recite ono što ne znamo jeste kad su pristigli prvi majstori i kakva je bila ta njihova prva procena materijalne štete? Prvi majstori su došli 31. januara, tad je završen projekat i sve što je prethodilo tome, raščišćavanje, procena fakulteta za održivošću i za rekonstrukciju. Oni su tada dobili projekat, a prvi majstori su izašli na krov 2. februara i počeli lupanje. Znači, procenjeno je da ceo krov nad Jozefa Mačaka broj 5 mora da se sruši do temeljne ploče i deo Jozefa Mačaka broj 3 i ta dva stana koja su gorela. Ono što je bitno jeste da je grad u jednom momentu vama pomogao zapravo prilikom rekonstrukcije, ali i vi ste kao stanari odvajali novac za rekonstrukciju. Ne. Grad je celu rekonstrukciju odradio. Mi smo odvajali novac i odvajamo i sada oko okolnih poslova, oko zgrade, jer je grad odvojio za limarske delove na krovu, a mi ćemo vertikale finansirati, ali sada dok su majstori tu, dok je projekat tu, mi smo iskoristili da se i mi priuključimo u nekim delovima koje ne pokrivaju te troškove, a mi možemo da uradimo i da poboljšamo naravno život posle požara. I tu ste se ujedinili, što je najvažnije. Evo, kada je reč o rekonstrukciji, šta je do sada urađeno i šta je još u planu da se uradi? Što se tiče rekonstrukcije, ceo krov je gotov. Spoljni deo krova je gotov. Urađen investitor je Ajduković gradnja. Igor Ajduković je bio sa svojim majstorima na visini zadatka. Znači, napravljen je krov koji je možda za nijansu i bolji nego prethodni, jer su napravili te vile, napravili su daske, hidroizolaciju i onda su postavili crep. Napravili su nam nužne izlaze na krov, uradili su sve kao i po prethodnom planu, tako da smo prezadovoljni. Ono što je ostalo su sitni poslovi, pregradni zidovi koji su postojali na ide malterisanje i izrada tih tavanskih ostava koje su prethodno bile na tavanu. A kada je reč o dva stana na ulazu broj 3? Oni trenutno u kooperaciji sa izvođačima imaju delove poslova koji oni sada odrađuju, pa će nastaviti izvođači da završe, da predaće im u sirovom stanju. Da li se zna konkretan uzrok samog požara? Konkretan uzrok se ne zna, nagađa se da su u pitanju instalacije koje su bile na krovnom delu u Jozefa Mačaka broj 3. Dobro, Ivana, hvala vam puno na ovom razgovoru. Mi smo evo i snimili kadrom, odnosno našom kamerom, kako to izgleda. Ono što je bilo pre 4 meseca i ovo sada je definitivno mnogo, velika je razlika i dobro je što je tako i evo nadamo se da više neće izbiti takvi požari u Novom Sadu ili da vi barem u vašoj zgradi nećete imati više takvih problema. Da ste mi rekli da nije bilo u prošlosti. Ne, nikad nije bilo i nadamo se da neće. Mi ćemo se potruditi od onih sredstava koje smo odvajali da napravimo sada protivpožarnu zaštitu, da
napravimo detektore dima, da radimo na tome da bezbednost zgrade bude mnogo veća. Poučeni iskustvom. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Takođe. Eto, dakle, videli smo kako izgledaju zapravo zgrade na broju 3 i broj 5 u ulici Jožefa Marčoka. Dakle, ono što je bitno jeste da je rekonstrukcija pri kraju, da više to nije ona slika kao što je bila pre 4 meseca i evo, mi se nadamo da neće doći više do takvih požara u Novom Sadu i da nećemo imati prostora da izveštavamo o tome, jer zaista vodite računa i nekako vodite računa o da li isključujete sve u vašim stanovima, jer zaista može doći do ovakve materijalne štete koja nikome nije potrebna. Studio. Hvala ti, Milana, na svim ovim lepim vestima. Slobodno možemo tako da kažemo. Da.